I onda smo otišli u Englesku i eto, kupili smo, tamo su nam rođaci svašta kupili, ili smo mi kupili sami sebe, već ne sjećam se. I onda sve te lepe stvari smo doneli. Mislim, imali smo uvek taj odnos prema lepom i brati, a uvek smo želeli lepo i kad smo, majka nas je uvek tako oblačila. Iako smo jako skromno živjeli, ali za lepotu nije neko uvek potrebno baš novac uvek. I onda kad smo došli iz Engleske, to nikad neću zaboraviti, onda smo te stvari, svi su hteli da kupe od nas. Mislim, i mi smo to nešto prodali da bi mogli da odemo u Italiju, pa eto kupit ćemo u Italiji nešto drugo. Onda smo otišli u Italiju, kupili opet neke lepe stvari, opet smo došli, nešto smo prodali. I onda je tako ispalo da u stvari kad ti doneseš nešto, prodaš jednu stvar, posle možeš da kupiš dve stvari. I tako sam tu, vidio sam da ta trgovina može da bude i zanimljiva i da se uvek najlepše oblačim i nosim. I tu se valjda razvio taj duh, ta lepota i prema stvarala što, i da ostvariš neke svojice. I onda sam želeo da kupim sebi motor, pa sam trebao da idem 20 puta u Italiju za to i tako. To su bile druga vremena. I onda ste kupili motor? Ja sam kupio motor, ja sam sve osvojio stvari, mogu da kažem što sam odsanjao, ali sam se jako mučio. Ja znam, na primjer, to isto je zanimljivo. Pa, recimo, celu noć, na primjer, sam da stojim do Italije. Nekad su guže, vikendom, sretnjam se, ono, celu noć stoji, znači, stajati onako u hodniku, ali znam da je kao treba 20 puta, 30 puta tako, da se kupiti mali onaj APN i to. I meni je žao danas što, vjerojatno danas nema takvih uslova. Vjerojatno danas mnogi mladi vole da odu 10 puta do Italije, kupi sebi nešto lepo ili dva puta, ali bilo je drugo vreme onda. A bilo je drugo vreme. Bilo je drugo vreme i bili su drugčiji ljudi. Ima jedna divna izreka koja ovako glasi. Ljudi su oduvek bacali kamenje na drvo koje rađa. Šta kažete na tu izreku? I kako se nosite sa zavišću? Pa dobro, mislim, šteta što je tako. Meni je žao zato što cijelo društvo ne može da ide napred. Ali nije bilo tako prije. Može to, da, možda je to i prirodna ljudska osobina, ali koju, hvala Bogu, nemam, jer mi želimo da stvaramo. Ja samo znam što ima lepših stvari oko nas, što ima uspešnih ljudi oko nas, da cijelo društvo ide napred. I mislim da to nas koči cijelo društvo. I uopšte, ako je ljubav, raj za dušu, mržnje i zavist je pakao za dušu. Ima puno zavisti. Ali, da, ima toga, ali ljudi kad bi samo da nađu neki svoj san i da se inspirišu sa nekim, da se vežu za nešto i da stvaraju nešto sa strašnju odradom, onda neće imati ni vremena za zavist. Odnosno, imaće lepše raspoloženje. Da li imate puno prijatelja? Pa znate kako, puno poznanika i dragih ljudi, zaista puno imam, ali možda pravih prijatelja, dovoljno da ih bude jako malo. A kad su bile teže situacije u životu, kad su se neke tvrđavice rušile... Pa to je to, pa to kažem. Onda je bilo nekoliko prijatelja. Pa to je to, ti su najvažniji su tu. Tu su deca. Ali ja vam kažem, ko ima dobru decu, porodicu, roditelje, to brata i nekoga, to je već dovoljno sretan čovjek. Da to održi. Jer ja mislim da je danas najvažnije među tim ljudima održati mir i sreću i zadovoljstvo. To je dovoljno. Ako imaš jednog prijatelja samo sa strane, o, to je super. Ja imam dve ćerke i one su sad velike i ja nalazim da su one moje najbolje drugarice. Ja sam možda i u mom vaspitanju tako išao, od mog oca sam tako i se dobio. Nikad mi ništa nije branio i podržavao me i favorizovao mi je sve što sam zamišljao i ja to tako isto radim kod svoje dece. Mislim da to je, da nema ograničavanja onih grubih i onda se stvori jedno prijateljstvo. I nadam se biti sa mojim decom pravi drugar tek. Kad i oni još malo odrastu i kada još bolje poznaju život. Jer to je valjda najveće bogatstvo. I to je najveće bogatstvo. U sve ovo. Jeste. Stvar je u tome što ćete vi svoje deci, što ste vi već sada na najboljem putu da svoje deci nešto ostavite. Da nešto iza vas ostane. I to je mnogo lepo. Ne mislim na materijalne stvari. Mislim da je jako lepo kad nešto iza nas ostane. A danas je neko malo neobičnije vreme i ne mogu baš svi ljudi da ostave nešto iza sebe. Međutim, eto, recimo, nije, kažem, samo materijalna stvar nešto što se ostavi iza nas. Moj tata je meni ostavio svoja autorska prava za svoja dela. I to je velika stvar. Tako da, jeste. Osnovna stvar je da ugradimo svoju ciglu u večnost. A vi ste svoju ugradili. Pa, ja sam je ugradio, a sada... Ali zadnje godine se borim da je niko ne izgura odatle. Neće. Pa neće, naravno, ali suština je, ajde se vratim malo na tu zavist malo pre. Znači to, postoje jedna te zavist, ono ljudska, ajde, svako voli da ima nešto i što drugi ima i to je negde normalno i sad neko se trudi da ostvari to, neko ne trudi se,
ali da vam kažem, ovo što se dešavalo oko nas, oko mene, znači to je bila patološka zavist i mržnja i želja da se otme nešto, to je bilo stvarno strašno. To prerasta u nešto, kad ljudi koji neki imaju moć, pa žele, zašto ne bi oni imali vodu ili gorki list i odjednom sve žele da uzmu, to je već bolesno. A toga je dosta bilo, nažalost, u našem društvu, no verujem da će biti, da će to sve prestati. A isto ovo što kažete, deci treba ostaviti, najviše da se ostavi deci, te jedan dobar duh osjeća odgovornosti i želje za nekim stvaralaštvom i za... To je nešto najlepše. Ja sam sretan da moje deca nisu kao da kažem, e sad, imaju sve baš ih briga, bahati, da ih ne interesuje. Skram. Oni žele sebi da ostvare i kroz sport i kroz učenje da budu. I ja bih samo želeo to da budu, svaki sin želi da bude bolji od roditelja, ja bih to želeo da se desi moje deci isto. I u tom smislu, ako to uspijem, onda sam uspio sve. A šta će ostati, to nije bitno. Jer ja sam njima rekao, baš i kad se desilo ovo sa Divcem, vidi, možda ćemo mi ostati totalno da počnemo nekog početka. No, nažalost, na sreću, to neće biti tako. I oni su to razumeli, jer može se živjeti. Ja sam navikao da živim i sa, da se opet vratim na prugu i da idem do Italije za 20 maraka da zaradim, tako da, ne daj Bože, trebalo opet mogu krenuti iz početka, jer mi toliko imamo ideje i fantazija. Sad i možete, pošto nisu nam više potrebne vize. A da, naravno. Vojne, došli smo do 5 minuta pred kraj ove emisije. Vreme prolazi, nešto nije u redu u ovom kabinetu. Molim vas, postavite vi meni neko pitanje. Pa evo, sad se malo zbuna. Evo, ja ću da sad odme prvo što mi palo, ne samo zbog vašeg lepog crvenog sakoa. Znači, ja stvarno sam i to rekao i mislim da ljudi svi koji veliki stvaroci, oni moraju da ih inspiriše strast. Strast je najveća inspiracija. Pa mene sad eto da pitam, pošto vi zaista... Prvo ja mislim, neko kad je dobar i kada dugo to radi, to je nešto najmoje. Neko može da bude dobar jedno vreme. Neko, kažu da, neko godinu, neko 3 godine. Neko tako dugo dobar kao vi godinu. Mene sad eto da pitam, šta je vaša inspiracija i da tako radite, strastno pristupate životu. I da vi tako možete mene lepo da najavite i da takvim optimizmom radite i da čuvate i pse i brinete o svima. Šta je sad vaša inspiracija? To je sad ovako pitanje. Ovako, moja inspiracija je... Mada ja pretpostavljam, ali volim to da gledate, da se čuje i da kažete. A poslije ćete mi reći šta pretpostavljate, a ja ću reći. Da, moja inspiracija je moj život. Zapravo, ja se jako radujem životu kao takvom. Ja sam vrlo srećna kad se ujutru probudim. Ja nekad odem da spavam sa mislima o tome kako se ja radujem što ću sutra ujutru kad ustanem piti kafu. Pazite, to je potpuno neverovatno. I ja imam taj svoj vlastiti adrenalin od malena. Od malena sam imala to. Moram da priznam da mi se ta životna radost malkice ugasila kad mi je umrla majka. Jer kad nam umre majka, bez obzira koliko imamo godina, onda nam se život grubo podeli na dve polovine. Na onu u kojoj smo imali i na onu u kojoj više nemamo. Ne onako patetično kao nisi više ničije dete. Ne. Nego je prosto to jedna druga dimenzija. Ali osnovni moj pokretač je ta radost življenja. I svaki sledeći dan je za mene novi izazov. Prema tome, ja sam isto bila hrabra u životu. Ja sam recimo prodala kuću u kojoj živim da bih iškolovala decu u Francuskoj, u nekoj baletskoj školi koju su one želele da uče i postala podstanar. Tako da, ja sam još uvek podstanar i vozim, što bi rekao Bajaga, drugi krug planeta. Sjajno. Pa ja sam mogu da kažem da sam znao da je donosio tu radost u sebi. Eto vidite. Samo sam mogao da potvrdim to i pretpostavljam da je tako. Da, ja mislim... I sreti su svi koji prepoznaju to i da li je to Boži dar. Ali to mi se može i učiti. To čovjek može da se nauči tome. Pa više se rađa sa tim. Pa i rađa se, ali pazite, navika... Ali, znate, ja sad kad sam bio, u Americi sam dugo bio, kad sam prvi put otišao i svi su tako sretni, ljubazni, srdačni. Znači, meni je bilo šokantno to. Ja nisam mogu, ja sam onda pitao sad se Drobnjak, ove Radmanovića, koji su dugo u Americi, kažem, je li ovo moguće da oni stalno tako? Kaže, ne znam, kaže, ali stalno su ljubazni. Pre mislim da se to uči. Ne može nikom da bi kaže da su svi Amerikanci sada bili, jel, od rođenja prestati život. Pa uči se, a to pre svega spada u lepo vaspitanje, osmeh. Ali vremenom sa osmehom je lepše i sa tim jednim osjećajem. Lepše, jeste. A to svi zna zavisi da probudim u sebi tu strast i želju za nečim lepim, onda ću biti sretniji. Eto, vidite, mnogo vam hvala što ste bili moj gost. Ova torta je za vas. Nju je napravila poslastičanica Ravel za vas i mislim da je baš u stilu sa mojim sakom, vašim stolom, gorkim listom. Hvala vam mnogo. Da, vidite.